Dobar dan, moje ime je Đorđe Remić, ja sam šef kuhinje hotela Omni u Valjevu. Danas ćemo za vas spremiti špagete carbonara. To je jelo koje verujem da je svima dobro poznato, često ga jedemo u restoranima. Za ovo jelo će nam biti potrebno 50 grama pančete, malo bibera, soli, špagete. Za porciju špageta koristimo otprilike 120 do 130 grama suve testenine. Također 200 ml neutralne pavlake i jedno jaje. Kasnije ćemo odvojiti žumance od belanceta jer za ovu pripremu jela koristimo samo žumance. Pre nego što počnete da spremate sos, prvo stavite jednu šerpu ili lonac u kojoj će biti kipuća voda u kojoj ćemo skuvati testenine. Kada voda provri, tu vodu ćemo posoliti i dodat ćemo malo ulja. Dodat ćemo malo ulja u naš tigan. Ne morate dodavati previše ulja jer slanina je sama po sebi masna i ispustit će dobar deo masnoće u tiganju. Možete koristiti i običnu slaninu ako nemate pančetu. Možete u karbonaru dodati piletinu ili neku drugu vrstu mesa jer karbonara je jako širok pojam i mnogo ljudi je sprema na različite načine. Ovaj recept mi koristimo u našem hotelu koji možete doći da probate ovu testeninu. Slaninu ćemo iseći na sitnije komade. U zavisnosti kako volite, tako isecite slaninu. Mi smo ovdje napravili jedne fine režnjeve slanine koje ćemo samo iseći popreko na sitnije tračice. Naše ulje se sada zagrajalo, dodat ćemo slaninu u tiganje. Za ovo jelo koristimo srednju temperaturu, nema potrebe da tiganj bude previše zagrajan, da ne bismo izgoreli slaninu ili je previše prepržili. Ako imate slaninu koja je onako dosta masnija, malo slabije kvaliteta, ubacite je u hladan tiganj i polako upalite vašu ringlu ili plin, šta već koristite, da se ta masnoća polako otapa i na kraju ćete imati bolju slaninu koja će biti hrskava. Kada je slanina počela da se prži, dodat ćemo naše špagete u ključalu vodu. Poklopit ćemo šerpu i kuvat ćemo špagete nekih 6 do 7 minuta, u zavisnosti koje špagete koristite. Špagete je bitno da ne budu prekuvane, da budu al dente, to jest da budu onako srednje kuvane, jer će se one kasnije dodatno skuvati u sosu koji budemo spremili. Slanina je sama po sebi slana, tako da je nećemo dodatno soliti. Dodat ćemo malo mlevenog bibera. Jako je bitno u ovom jelu da dodate bibera jer ono baš daje onako jedan lep ukus. Ovdje imamo peršunov list koji je prosušen. Možete koristiti celer, origano, bosiljak, začine koje vi smatrate da idu lepo u slaninu. Jer slanina se uglavnom slaže uz sve te začine, ne bi trebalo da bude problema šta god da stavite. Dodat ćemo malo peršuna. I odmah ćemo dodati neutralnu pavlaku. Promešat ćemo i ostavit ćemo da se kuva. Za to vreme ćemo odvojiti žumance od belanceta. Proverit ćemo naše špagete. Ostavit ćemo ih još jedan minut da se kuvaju. Za serviranje ovog jela ćemo koristiti duboki pasta tanjer.
špagete su pri kraju, tako da ih nećemo kuvati više, nego ćemo ih procediti i dodati u ovaj sos. Špagete smo procedili i sada ćemo ih dodati u naš sos. Sada ćemo dodati naše žumance. Žumance će ujedno i povezati ovaj sos, daće mu jednu gustinu i daće svojstven ukus. Ako se bojite da vam se žumanca skuva prilikom ubacivanja ovaj sos, možete dodati u posudu sa žumancetom malo neutralne pavlake, jer to će smanjiti onda temperaturu u tiganju. Jednom rukom dodajemo jaje i drugom rukom promješamo sos. Na taj način nećemo napraviti grudvice, već ćemo dobiti jedan sos koji će biti onako glatke teksture. Sada ćemo uzeti hvataljke. Dovoljno je 20 sekundi samo da se jaje skuva, nakon toga možete direktno servirati u tanjir. Također možete servirati špagete posebno i odozgo preliti sosem ukoliko tako volite. Odozgo ćemo posuti malo peršuna i naša karbonara je gotova. Uživajte i prijatno! Za pripremu špageta karbonara potrebno je 130 grama špageta, 100 grama pančete, so, biber, 2 decilitra neutralne pavlake, jedno jaje, peršunov list. Kada šerpa sa vodom proključa, dodati kašičicu soli i 2 kašike ulja. Staviti tiganje na šporet, dodati ulje i pančetu i pržiti 2 do 3 minuta. Dodati neutralnu pavlaku i kuvati uz povremeno mešanje. Žumance dodati uz sos i stalno mešanje. Dekoracija sa peršunom.